mi na drugu. Joj, vidio najzgodniji komšijan poslao poruku na Facebook. Lipak ovaj telefon, ovo nije za mene. Kaki. Šta nog? Znaš ti koliko tebe tvoja baba voli već ova dva mjeseca od kad došli iz Banja Luke. Al, ostav kad dođu gost. Aj se. Baba, baba, može još jedno pitanje? Može si. Šta ćete moj telefon u rukama? Eto, onako. Šta je ovo neki komšija?